Kiša uporno ne da ratarima da izađu na svoje oranice i nastave, a neki započnu posao oko setve. Setva šećerne repe je započeta 5. marta i po optimalnom roku traje do 5. aprila. Stručnjaci tvrde da se ne treba bazirati na ovo trenutno loše vreme, nego na zemljište ili toplotu zemljišta na koju posebno treba obratiti pažnju. Kalendarski gledano u ovom periodu trebalo bi da se odvija setva šećerne repe i kalendarski gledano optimalni rok za setvu šećerne repe je od 5. marta do 5. aprila. Međutim, pre tog kalendarski gledano roka treba posmatrati temperaturu zemljišta. Temperatura zemljišta koja dozvoljava početak setve šećerne repe je 6 stepeni Celzijusovih. Međutim, ovih dana zbog niskih temperatura, temperatura zemljišta je nešto niža, tako da nije za preporuku da se kreće još sa setvom šećerne repe i očekujemo ovih dana da dođe do porasta temperature i da mogu da otpočnu i ti setveni radovi. Tako da još uvek smo u tim nekim optimalnim agrotehničkim rokovima, tako da još nije kritično vezano za samu setvu i sam proces proizvodnje. Bitno je takođe izbeći mrazeve. Kada je reč o setvi kukuruza koja nam predstoji, toplina zemljišta mora biti znatno viša. Što se tiče ostalih jarih kultura, suncokreta, soje i kukuruza, tu su potrebne nešto veće temperature zemljišta. Kod suncokreta je potrebno da se zemljište zagreje na temperaturu od 8 do 10, a kod soje i kukuruza od 10 do 12. I bitno je da prođe opasnost od tih poznih prolećnih mrazeva, to je stranih prolećnih mrazeva. I kada konačno dođe do stabilizacije vremena, nastavit će se sa realizacijom radova, ali pošto se iz dana u dan vreme menja, vremenu nije za verovati.